animirane priče iz Novog Zaveta. Oprosti nam dugove naše. Opa! Nadam se samo da ga ne izgubimo. Uci, uci! Pa ne mogu, suviše je teško. Ma, vuci, vuci, vuci. A. Dobro, sad da vidimo, pažljivo da pregledamo. O, to je baš veliki ulov. Ove godine izgleda nećeš imati problem da platiš porez. Platio sam već porez. O, pa to je prošlogodišnji porez, Petre. Verovatno si izgubio osjećaj za vreme. Imao si puno posla tumarajući okolo sa tim svetim rabinom. Bolje misli i pazi kako govoriš o učitelju. Dođite sutra, dobit ćete svoj novac. A šta je sa tim Isusom? O, izvini, htedoh reći, učiteljem. Isus će platiti porez, ali sramote da mora da daj novčić vašim prljavim rukama. Možeš ga zvati učitelj i sin Boži. Ali za mene Isus je ništa više nego čovjek koji duguje porez. Doći ćemo sutra, Simone Petre. I zapamti, dugujete mi po šekel svaki, jedan ti, a jedan Isus. Oni neće tako lako proći, zar ne? Zar ne? O, oprosti mi, učitelju. Petre, zašto si tako zabrinut? Poreznici su došli. Došli su i po moj deo, a i po tvoj. A čemu tvoj bes? Govorili su loše o tebi, učitelju. Oprosti im, Petre. Pokaži im ljubav. Idi na more i baci mrežu. Kada upecaš prvu ribu, otvori joj usta i naći ćeš dovoljno novca za porez. Ako ti tako kažeš, Gospode, tako će biti učinjeno. Dugujete mi po šekel svaki, jedan ti, a jedan Isus, to sam mu rekao. Učinilo mi se da sam namirisao ribu. Evo ti porez, za Isusa i mene. Zašto Isus nije lično došao? Suviše je svet da bi bio viđen sa poreznicima. Nećeš se vada naljutiti, zar ne, Petre?
Isusu se to ne bi svidelo. Je li Isus ovde? Gde je Andrija? Spava. Moram da pričam sa njim. Petre, Isus nije spavao danima. Upravo sam rekao ljudima da moraju da sačekaju do jutra. Andrija, moram da razgovaram sa njim. Učitelju? Molim, Petre. Žao mi je, učitelju, umoran si. Žao mi je što te budim, ali moram nešto da te pitam. Dođi, sedi pored mene. Svoli, Petre, reci. Znam da moramo da opraštamo, ali ponekad postoje neki ljudi koji... Moramo opraštati svakome, Petre. Ali koliko puta, učitelju? Koliko puta moramo da oprostimo? Jednom je živeo neoprezan čovek koji je pozajmio novac od kralja. Kad je došlo vreme da mu vrati, on to nije učinio. Zato su ga izveli pred kralja. Duguješ mi veliku sumu novca, Hejzore. Veliku sumu? Ja ne bih to tako nazvao. Pa šta to znači velika suma? Hejzor, da vidimo. Hejzor, evo ga. 10.000 talanata. Ja to zovem velikom sumom. O, da, sad se sećam. 10.000 talanata. Da, pa ja to mogu da vratim za 6 meseci. Mislim, šta ja to pričam 6 meseci? Ma, 3 meseca. 2. 1. 1. 1 mesec. Kad sam ti pozajmio taj novac, Hejzore, dogovorili smo se da ćeš biti kažnjen ako ne bude vraćen na vreme. Ako kasnim sa vraćanjem, moja žena i deca će biti prodata u roblje, a ja ću otići u zatvor. Ne, molim te, oprosti mi, molim te, visočanstvo, ne šalji me u zatvor. Imaj strpljenja sa mnom, molim te, o, molim te, molim te, molim te. O, molim te, obećavam da ću ti vratiti, samo me nemoj slati u zatvor. Molim te, molim te, molim te. Hejzore, nemam želju da te bacim u zatvor. Ali sledeći put moraš da održiš svoje obećanje. Opraštam ti dug. Ne moraš da ga vratiš. O, hvala, vaša visosti, hvala. Vi ste tako ljubazni. Uvek ću se sećati ovog dragog kralja. Hvala, hvala, gospodine, hvala. Hvala. Sad me možete pustiti, čuli ste kralja, i ne dugujem mu ni jedan novčić. Koliko dugo te neće biti? Vratit ću se čim platim dugove. Ali koliko će to trajati? Ma ne dugo, 3 nedelje, možda 4. 4 nedelje? Tata, ti odlaziš? Dođi, sine.
Sećaš se prošle godine, kad je došla oluja i uništila farmu? Da, morali smo da pozajmimo novac od onog čoveka. E, tako je. Taj čovek je bio veoma ljubazan da nam pomogne, a sad je vreme da mu ja vratim novac. Ali ja nemam novac, zato moram da odem do grada i da ga zaradim. Zar ne možeš jednostavno mu platiš nešto kasnije? Tvoj otac je obećao. Ne može da prekrši obećanje. I tako rekao sam mu, vaša visosti, odbijam da platim. To si rekao kralju? Kralju? No da, rekao sam, platit ću kad budem mogao, nijedan trenutak pre. A šta je on rekao? Šta je kralj rekao? Pa šta misliš da je rekao? Molim te, prijatelju, izvini. Idi svojim putem. Izvini me, molim te. Imam neka posla. Hvala. Verujem da ovo pripada meni. Meni? Hejzore! Puniš svoj stomak, a ne vraćaš dugove. Upravo tražim posao ovde, Hejzore. Vratit ću ti, obećavam. Mogu li da razgovaram sa tobom nasamo? Vrati mi novac koji mi duguješ. Nemam ga. Daj mi malo vremena, molim te, vratit ću ti. Da ti dam vremena? Šta ti misliš, ko sam ja? Molim te, imaj milosti. Molim te, preklinjem te. Pokazat ću ja tebi milost. Upomoć! Upomoć! Upomoć, neka neko pomogne! U čemu je ovde problem? Uhvatio sam ovog čoveka. Duguje mi novac. I pokušavao je da pobegne. Da li je ovo tvoj potpis? Da, da, ali... Da li želiš da ga kazniš? Mrzim da rastim takve stvari, ali... Verujem da nemam izbora. Pođi sa mnom. O, molim vas. Molim vas, dajte mi šansu. Hvala ti. Dovedite mi Hejzora. Kažem ti da nikada... Šta? Daj mi to. Zatvaramo. Izvinite. Ništa, ništa. Mislim, sve je u redu. Oh!
Brzo, nađite doktora. Mislim da sam slomio ruku. I noge. Jao. Da li ja to krvarim? Moj nos. Jao. Zovite doktora. Gde me vodite? Spustite me. Imam grip, imam gubu. Pazite se od mene. Žao mi je što vam se to desilo, ali sad ste slobodni. Hvala vam, gospodine. Zašto si odbio da pokažeš milost prema siromašnima? Bio mi je potreban novac, vaše veličanstvo, da vama vratim. Skupio sam novac da vam vratim. Oprostio sam ti tvoj dug. Znam, ali bio sam tako zahvalan, pa sam... I onda sam ipak hteo da vam pokažem svu svoju zahvalnost. Ni na koga se nisam sažalio kao na tebe. Ne. O, ne. Oprosti mi, vaše visočanstvo. Oprosti mi. Oprosti mi, molim te. Molim te, to nije fair. Preklinjem te. Ne, budi milostiv kralju, imaj milosti. I... Hazor, moj prijatelju, volio bih da ti bude milostiv. Ali kako da ti oprostim kad ti odbijaš da oprostiš drugim ljudima? Vidiš, Petre, nebeski otac je kao kralj u ovoj priči. Ako ne opraštamo drugima, neće ni on nama oprostiti. Moramo uvek da opraštamo, Petre. Ne samo 7 puta, već 70 puta 7. Kako da oprostim, ne znam. Kako da pustim ovaj bes? Koliko puta da budem miran? Ovim rukama želim da se borim. Ovim umom želim pravdu. Na ovim kolenima zadržavam srce. Take from me now all my bitter blaming. Uzmi sad od mene moju gorčinu. Uzmi ovaj sramotni greh. Daj mi, Gospode, ljubav. Blagoslovi me danas, Gospode, učini da imam više razumevanja. Daj mi, Gospode, srce kao što je Tvoje. Pomozi mi da vidim jasnije. Pomozi mi da govorim reči ljubavi. Daj da imam snagu da to nadvlada u meni.
Blagoslovi me danas, Gospode, učini da imam više razumevanja. Daj mi, Gospode, srce kao što je Tvoje. Pomozi mi da skinem svoj teret, prosvetli moju dušu i dopusti da živim. Daj mi dar da mogu da opraštam. Da si tako umoran? Zar nisi spavao prošle noć? Bio sam do kasno, pričajući se... Možda sledeći put nećeš pokazati takvo nepoštovanje. Ti... Ne moraš da kidaš moju mrežu da bi zaslužio moje poštovanje. Možda možemo da budemo prijatelji jednog dana. Doviđenja, gospodo. Petre, pa šta je nije u redu sa tobom? To je sve što ćeš da učiniš? Isus nas je učio da oprostimo. Pa da, ali ovim momcima? Ispričat ću ti jednu priču. Jednom je živeo jedan neoprezan čovek koji je pozajmio novac od kralja. A kad je došlo vreme da mu vrati, neoprezni čovek nije imao novca da vrati kralju.